Ćao drugari, dobrodošli na moj kanal, novi video, novi vlog, segment unboxing. Evo jedna nova stvarčica koja treba da se otvori, koju ja treba da otvorim, a da podelim sa vama. Šta je sad ovo? Znači ovo nije kutija, otvaramo jednu kesu, jedno pakovanje sa logom. Šta ovdje znači možemo da vidimo? Sad ću da vam objasnim. Znači, ko stoji iza ovog loga? Creative, sa ovom iglom i koncem. Pa iza ovog loga stoji Jelena koja šije, jel? Već je prepoznatljivo, šije nešto za nas, kuvare, gostitelje, a Jelena stoji takođe iza Instagram profila i Facebook profila, a i ja mislim i YouTube kanala koji prvenstveno se zove Torbe za noževe, a vrlo dobro znate iz mojih videa da ona, jer ja sarađujem sa njom i evo i upoznali smo se i uzimam često od nje, naručujem stvari. Ona znači šije kecelje, kuvarske torbe, konobarske, kuvarske, barmenske, kako god, one lepe, dobre kecelje. Radi znači torbe za noževe, videli ste onaj moj vlog gde sam poručio sebi torbu za noževe, pošto mi se stara pohabala. Između ostalog ima planove da radi još neke stvari, ali o tom potom. Uglavnom ja sam sa njom napravio jednu lepu saradnju i sad sam poručio, ne za mene, znači ovo nije za mene, ovo je za mog kolegu, kako zove, Srkija. On je mene zamolio, video znači da ja sarađujem sa Jelenom i sa Creative, kako god nazvali, i poželeo je da poruči sebi jednu torbu za noževe. Znači evo, otkrio sam šta otvaramo znači novu porudžbinu, torbe za noževe. On je imao, znači nije imao neke posebne želje, mislim da mi je rekao da bude crna, da je to njemu bitno. I ja sam kontaktirao Jelenu, poručio i sad smo tu da otvorimo, da vidimo kako izgleda Srkijeva torba za noževe. Srki, nadam se da ovo gledaš i da ćeš gledati. Evo ja otvaram ovo za tebe, znači ovo je, odlepljujem nalepnicu, super logo. Jelena, mnogo mi se sviđa, nisam ti rekao, sviđa mi se logo. Nadam se da ćeš uraditi logo i na svojim stvarima uskoro, što pre. Evo, otvaramo, krajnje jednostavno prosto, lepa jedna kesa papirnata i tu se nalazi torba za noževe. Evo, šta ja sad mogu ovde da vam nešto posebno objašnjavam. Otvara se i zatvara se pomoću ovih, kako se zove, kako ih nazvali god, traka. Super, sve bolje i bolje, vidimo ovo je super urađeno, proštepana je. Evo sad ja da vidim kako je najbolje da vam ja to predstavim, ja mislim da ovako se i otvara. Evo ga, obrnuto. Ok, evo sad ću ja to da uradim, radim na podu, izvinjavam se, ne sedim za stolom kao inače, radim na podu, a namjerno sam stavio ovaj tepih da može da se vidi, ovo je sad malo veće izgleda, evo ja ću probati malo da zoomiram, ako uspem, ili da podignem malo ovaj stalak, evo ga, evo ga, torba za noževe po želji mog drugara i kolege Srkija, crne je boje, njemu je bio rekao da njemu sve jedno, ne mora da ima ove kožne, nije zahtevan, uglavnom, ipak je Jelena uradila ovaj kožni deo zato što je to super efekat. Koliko ima? 2, 4, 6, 7 delova, 7 džepova za noževe, ovaj preklop standardno, znači preklop preko sečiva ili dršaka, kako god, nebitno. Uglavnom, morat ću da očistim posle malo ovo. Uglavnom, kako ja to radim, ja obično zarolam i onda se posle uveže, znači uveže se sa ovim, dlake od mačaka. Izvini Srki, morat ću ovo da očistim posle.
Uglavnom, kad se ubace noževi, ja sad nemam trenutno noževe kod sebe da pokažem kako to izgleda, ali evo izgleda otprilike ovako, znači ja ga uvek rolam ovako, neko uradi ono pljosnato, Srki kako god ti uradi, uglavnom, eto, znači još jedna torba za noževe by Creative, pitaću Jelenu kako ona naglašava da se zove firma, znači torbe za noževe, crne boje, by Creative. Eto, to je to, neću više da dužim, neću da smaram. Još jedan unboxing smo uradili. Ja sam to podelio sa vama, evo 5-6 minuta video, vrlo kratko. Šta da kažem, snimam dalje, pratite me, šerujte, lajkujte, udarite tamo ono gde ono zvonce na mom kanalu da vam izlazi svaki put kad snimim i okačim nešto novo. Podelite sa drugima, kažite, nek prate. Sledeći video koji planiram da snimim su neka nova dešavanja u mom životu, znači u mom radu u Nemačkoj, i sa nekim novim detaljima, novim informacijama, pa eto, to je to, pratite pa ćete znati. Ćao, pozdrav!